Svim samajderanima pravim želim dobroveče. Imam tu čast da je sa mnom u studiju najpoznatiji bivši član hora Bački dečaka, poliglota, čuveni šmeker ovog podneblja i, da kažem, čovek koji se bavi repanjem, MC Lala i Silbaša, naravno. Gde si, Lalo? Zdravo, Derane, kako je? Evo, Lalo, koji uvek, šta ti kažem. Evo, da za početak razvrdamo ljude, neke zanimljivosti o tebi. Recimo, kakva te sećanja vežu za ove praznike, znači ima Korinđan ili tako, ajde. Pa ja se sećam kad sam bio mali, kad sam išao Korinđan, ja sam to svake banje večeri radio, to me baba učila. I ja, evo sad sam se setio, sad možeš si me sam podsjetio, kad sam išao jednom, ja se maskirao u šargarepu naš. Ja sam radio u čistoći gradskoj, imao sam tu zeleni taj kombinezon. I onak sam stavio ja i zelenu, imao sam bože narančasti kombinezon i zeleni, šta ja pričam, narančasti kombinezon i onak sam stavio zelenu kesu na glavu, onako bila je do pola zelena do pola narančasta, kao zelena onaj što ima onaj, onaj peršun gore što ima, da, i tako je bilo to ko peršun i još sam stavio grančice od jele, od bora, da bude ko onaj peršun što ima, pa da moram da idem, Ja tako išao Korinđam, ja išao po selu, tako tu po šaru, kad tamo nije bilo sjelice na banderama, povijale me neke kere, čoveče, bežao sam po pola Silbaša, ne znam, poslije sam upao u kanal, bio mokar skroz, voda, ladno bog te, sve mi se lice zaradilo bilo. Hipotermija, počeo sam se tresti, čoveče, nisam znao gde sam, a vijaju me neke kere, ja trčim, znaš ti koliko sam ja trčao, čoveče? Kad sam ja stao, ja došao, pogledam na tablu, čurug bog te. Do Čuruga sam otišao. A sreća, pa sam ja malo tu poznavao Čurug naš i moj jedan drugar Laza, što mi išao s njim u srednju školu na zanat, on tu bio iz Čuruga, ja ga našao tamo da je njegova kuća i ja kuću kažem, Lazo, otvori naš. Kad ono izašao Laza na prozor, kaže, nema više Korinđaša i bacio mi orase u glavu, kaže, nasi ovo ne više šta ti dao. Nije me prepoznao naš. A našao ja put, pošto sam ja sam bio dobar iz geografije u osnovnoj školi i onda sam znao da je Sjevernjača i došao sam tako do Silbaša. Pa jesi išao kroz Šašinca na selo, prošao tu? Jesam baš, jesam, baš sad se sećam. Pa tu me gađali petardama, deca to. Tebe, znači, baš te napravili? Da, gađali me petardama, sve još sam dobio puklo mi u kesu kad mi bacili petarde. I kad stigo Silbaš kući? Pa stigo sam, rano jutro bilo oko 6 ujutro, tako vidio sam ljudi idu po Lebac, to na prodavnicama, kad sam idu pored tako prolaze, i ja tamo došao i kucao kod kuma Toze i kažem, ja sam položajnik, daj mi šta imaš, daj da mi izađem iz krize, što ona pesma ima dobro jedno. Znači, tamo za Božici baš bio stigo. Pa da, bio položajnik. A bio jedan problem se desio, kad sam došao kod Toze, što mi pukla kesa, što sam dobio kad sam korniđo, nego što mi je ostao kožun u kanalu tamo. Kožun, pa da, a sad ne znam da li, ne znam da baš bio taj, ali bio kožun, ja što sam ga dobio, ne znam da li u kanalu ili u Čurugu, ali u tom kožunu bilo para. Baš od marke dinari šta svega. Bilo novaca, moj Derane, sad ti kažem 1.500 evra. Današnja, to sam da bile marke, ali to ko sad danas 1.500 evra. Bog te, otkud to je bi toliko para? Pa to je bile pare, mogu skupiti 6 fića, da kažem, novih, 6 fića novih, ono vreme. Jer ja sam pisao, kad sam bio u srednjoj školi išao na zanat, ja sam pisao za novine Ratar, moje stihove i onda tako došao jedan čovjek i vidio da ja dobro pišem, kaže meni, Derane, dobijem pevač iz Sombora, što voli konje i pev, malo proćelav ima. To je Šašir? Pa da, da ne kažem sad, i on došao ko mene, kaže, Lalo, ja ću da ti dobro pišeš, imaš ti da pišeš za mene neki tekst naš. Ja kažem, ovo dobro se plaća, mogu bi ja tu nešto. Ja gledam malo tu okolo. Da namati pare. Pa da, gledam jedan, Kad ja gledam, Bog te, vidim ja oko mene sve nešto ravno. Sve ravno, da nema one rupe, mislio bi sve ravno ko daska naš. To je takav Vojvodina. Ja se setim od Banata prema Semu nisko oblaci pošto bilo nablačilo se nešto. Ravno nigde brda, sve ravno mi je sve, tako ja nastavim. Napišem ja u pesku mu napisao onako prstom, inspiracija mi krenula, ja prstom onako u pesku napisao tu pesmu. Kaže on, svaka čast, ovo je strašno, ovo je jako dobar hit, ima da bude, evo tebi dao meni tu, ne znam, 600 maraka, tako nešto, sad znam. Kaže meni, ako budeš imao još neku pesmu, evo sad ako mi napišeš još jednu, daći ti još toliko
Ja gledam opet oko sebe, naš, gledam, kad ja ono vidim, visi puška na šljivi tu što sam išao u lov. Ja setim puška naš i onda napišem, kad sam bio mlađan lovac, jedna me je cura voljela i tako ja napišem. Kažu, Lalo, svaka čast, kokoš da ti dam. Ja kažem, pa kako kokoš, Bog ti imam kokoš i kokoš, Bog te daj mi neke novce. I mi da ti daš. A šta je to, ti sam borčani, to strašno. Bog te. I šta, i onda, to si onda napisao kasnije, opet dolazio kod tebe te... Došao opet on tako, zima bilo uvatilo, onako baš pao sneg do kolena da kažem. On došao kod mene, kaže, treba mu pesma. A ja kažem, moj dobro plaću, šta ću sad moram pisat nešto. Izišao ja napolje, ja malo dođem sebi, pošto se bi iznenadio, jer on upao s nekom ženskom, naša dobra bila ženska, mene tako naš uvatilo neko, mučnina neka, ne mogu kad sam je vidio sve, uzdavreo sam bio skroz, i otišao sumijem u snegu, i ja kad sam vraćao se, ja gledam snegu oko mene, naš, šta bi mogu sad da mu napišem. Ja se setim onda, kada padne prvi sneg, ja upregnem konja 2 vatrna sokola i tako ja napišem pesmu našu, u snegu onako isrtu. Ja onako prstom u snegu napišem pesmu našu, stihove, i on meni kaže, ja ga zovem naš, aj dođi, pa da, ja ga zovem, aj dođi vamo, kaže on, jel, šta ti je ovo žuto u snegu? Kažem, nemoj to gledati, šta me nerviraš, sad viš šta ti napisao da je pesmu. I ja tako naš napisao mu pesmu i on kaže, mnogo mu se svidjelo naš, i eto, tako je bilo to, naš, opet mi dobio para i to, tako sam zaradio te novce velike, to skažem. Pa dobro, Boga mi, znači sve pošteno bilo. A bilo pošteno, a šta sad, meni to sad sve otišlo, ja imao sam te pare, još nešto sam zaradio na kocki, da ne kažem na pokeru što sam igrao, ali dobro sad, pa dobro, ne vredi plakat za prostim mlekom što kažu stare bake. Aj sad da mi kažeš od prošle godine kad to bio neki koncert što se baš onako sećaš da si ga upamtio, da to nikad ne zaboraviš, možda skaže, neki. Pa, sad baš se, evo baš bio jedan, to se sećam, bilo je tako negdje u septembru prošle godine, to je bio jedan 18. rođendan od sina mog prijatelja naš, to je bilo u Čeneju, u stvari nije bilo u Čeneju, da je bilo u Čerević ili Čenej, nešto na Č je bilo, ali ne mogu setiti baš šta, može biti Čortanovci, ne, nije bitno, naš, ja sam otišao i kažu, ja sam tako vidio sam na Vojvodina kad igra utakmice tu u Novom Sadu, oni bacaju majice s nekim topom u publiku našu. Piše Voša ili tako nešto, pa da, vole Luka i Slanine, pa donesi neki top neka i oko na nišani i ono baci u publiku i vatih majicu, i tvoja majica, naš. Jo, naš, gledam, mogo bi ja to, naš, da ja sad napišem svoje majice neke, da bacam neke suvenire i ove severine, bože severine, ove suvenire da kažem, i ja tako, naš, napisao neke majice, ja sam lala, me žene vole, tako nešto nacrta ja sebe, naš. I ja dono, kažem ja ovom drugu, isto mi je kum i drug, naš, Toza, kažem ja, jel Toza, imaš ti neki top da mi napraviš? Kažu, pa imam jedan top, ostao mi od oca, naš. Kad otišli mi tamo, onda ono top, kad je on opalio iz onog topa čovječa. Onaj top, 3 čovjeka stoji iza njega, on kako opalio, 3 čovjeka oborio, a iz njega ona majica pogodila neku babu tamo, odletela 10 metara, a sreća ništa nije bilo naš. Upala u seno čovječ, znaš ti šta je to? Ju, što je to strašno. A mene malo, naš, ja sam morao malo zbog treme da kažem da popijem jednu, pa jednu, pa drugu, pa treću, kaže, aj prva ko trn, druga ko slama, joj, ja došao, ne vidim, bok te 3 topa, vidim 3 babe, vidim. Lete 3 babe, ja mislim da ti cijela publika, čovječe, znaš ti šta je ono? Sreća, ništa nije bilo. Posle došla policija, kaže, kakav ovo top, ja kažem, to Tozin top, nije to moje ništa. Kad ono ispostavilo se to Karađorđev top, jer on kad je bio naš, on je morao da ode od ovoga, kad je bio ustanak, i onda on došao ovdje u Austriju, prešao, a ostao mu top u Blatu i tako, Tozin tata našao top i ostao tako. Znaš, i šta je su kako hapsili? Pa jesu, sad rekli su mu da će ga pustiti, ali da više ne opaljuje ništa, kaže, ne bude opalio ništa. Baš pa šta? Pa namistili su ga nekako sad. Ne, to je crni rat, nije ti kažem. A sad ti meni kažeš nešto tako privatno, možeš pitanje, smijem pitati ovako. A baš ja to ne volim, znaš da ne volim, ja to nemoj sad. Znaš, ti si naš drag gospod, aj samo nešto. Aj, dobro moj si, pa možeš sad, ajde sad, kaži. Saš ti, kad prvi poziv bio, koja je to cura, bacio si ovako na njega, saš ti tako? Sjećam se baš k'o da je juče bilo, to je bila jedna žena, devojka da kažem, što je radila kod nas tu u prodavnici, jer tu ko mene preko puta 2 kuće prodavnica bila jedna, zvala se Kobraše. Tu ona radila Kobraše u prodavnici, zvala se Mira naš. Ja tako mene moji slali roditelji, mama i baba, kaže idi kupi Lalo, kupi nešto, sode, kupi šta ima, ne znam. Pa da, kupi sode, kupi luka, šta ima, ne znam. Ja odem, onim daju one pare, ja dođu tamo, stanem kod nje, a mene onaka pogleda, kaže izvoli, a ja se istopio, sebi pare ispadoše, odoše kese, sve, ja ne mogu, ja nju kad vidim, ne znam, sve u meni nešto gori, neka strast, planti sve. I jednom sam čoveče, ja bio zagrlio naš, ja onako zagrlio i rukama i nogama, skroz oko nje se obgrlio, ko banderu kad riš daje, baš je, kada ako malo popiješ, onako da riš banderu, ili šljivu, znaš. Pa ništa, onda došla policija,
pa me Morali da te odvajali, što? pa odvajali me, da, kaže, nemo, pa sam dobio zabranu prilaska 250 metara, znaš. Znači, si smao da je piđe. Pa nisam smeo, pa samo sam je gledao, pa sam morao da se ocelim u drugu ulicu, jer ne mogu ići prodavnicu, kako sam da živim tu. I kad idem, ona ide na posao, znači ona išla na posao, ona je posao radila u gradu, išla autobusom, ja išao vozom, jer ne mogu biti istom autobusu koji ona. Pa da. A koliko si mogo odmah da sađeš? Pa bio sam mlad, šta sam ja znao, da šta su žene, imao sam šta, možda 4 ili 14. Pa to je sam pojavio. Pa dobro, možda 14, bad sam bio baš. Svaka ti čast, pa dobro, to je prva ljubav, to se ne zaboravlja. Pa da. Naš. Miru, ko mogu zaboraviti Miru, konac. Pa Mire, to ispred Mire će 100 djavola Mire, znaš kako ti kaže, nisam Mire tako opasne žene. A kaži ti meni sad ovako, imaš neku najbolje drugo, to ima tako neki... Pa ja imam puno... Hvališ, možda ispričaš. I imam ja puno drugara što sam s njima, kažem, od rođenja. Evo, možda sad, ko bi tu možda bio najinteresantniji da kažem. Neki izdvojiš, pa si se najbolje izdvojiš. Imam jedan se zove Steva Gau, što on dobar čovjek. On je ovako da kažem ljudina, Stevan, pa da. A što Gau? Pa Steva ga zovemo Gau, jer on kad je bio mali, njega su, evi to ti njegova slika, viš što sam ti donala, viš kakav je on. On je, da kažem, čovjek onako mali, ali nabijenjen, što kažem. Ja baš ima buce, ove. Bucmaste malo, viš kako mu su rumeni obrazi. On je, njega su, znači on se izgubio bio kad bio mali, naš, kad bio mala, 2 godine kad imao, se izgubio, naš. Poslije su ga lovci našli kad imao 6-7 godina. Našli ga lovci u šoru, oni išli u lov da love ove guske, oni našli njega među guskama. Zašto njega guske ogajile, znaš. On je odrastao kao guska, znaš. I oni mu kažu čisti mali, on kaže gau, znaš, da ga zove Steva Gau. Mislim, nije tako guske govore, ne znam ja sad to. Da, i onda sad tako njega zovem. On je naš, da kažem, ovako malo krupan, onako kažem da je boje malo, znaš što kažem. On ti je zanimljiv čovjek, jednom sam ga našao, pošto njemu to ostalo, ti instinkti, kako zove to, od gusana, valjda. Znači, ba da, jednom došao mi išli na slavu, jednom kod ovog jednog čovjeka. Znaš, on se, kako se kaže, s ljudima je, pa onda, socijalizovao se, pošto s nama je bio, on izdao i da priča, mi ga naučili sve. Sad je on, kažem, normalan, koji i mi svi naš. Ali nekad tako ga uvati. Pa dobar je on naš, on nekad ga uvati, kad je pun mjesec, na primjer, kad je pun mjesec ili kad je, ne znam, kad su te mjesečne vremene, neke promjene, ne znam, ne razumijem se u tu meteorologiju. Jednom je išli na slavu kod ovog druga, on počeo kljuca supu naš. Ja mu kažem, pa Stevo, pa nemoj Stevo, majko mu, pa ono supa, ona vruće sve po nama, čovječe, izgoreli bili skroz. Tako nekad počeo kljuca kad jede, kljuca supu, kljuca leba, šta ima, ne znam, jednom ušao, tražio crva po dvorištu, počeo kljuca po dvorištu. Jednom se papa Bog te bio nadut, kaže, oj da poleti, pa ja kažem, Stevo, nemoj, pa siđi Stevo, šta ti je čovječe. Znači, i šta skočio se? Pa nije skočio jednom sa svemira, kaže, hoće da skače sa krova svemira. Pa to ide na televiziji od onoga što kaže. I on, papa se skroz do vrha svemira iskočio. I ništa nije bilo. A to je ta kafana svemir, naš to dole ima onako trava, pa onda ništa nije bilo kad je skočio, pa tada ga zovemo Steva Guma isto, naš, ali opet Gau je to. On je baš bio zanimljiv, da kažem sad. Ali dobar čovjek. A šta ti, ja sam čuo da imaš nekog ljubimca, misli baš onako, ti pomaže neki vlačići, neki šta, kako se to je nešto? Ko je te to javio? Da ti nije javio onaj Panta? To sad ne sad ti kažem, ali to je rekao. Toze rekao, Toze. Nemoj kaj se sve. Imam to mi dao jedan dečak dugačkom kosom i s repom. Kaže, pitao mi oblačić, možeš te voziti gdje hoćeš, ali ne možeš da se vozi na njemu ko nemaš čisto srce. Znači ja sam čovjek čistog srca, ja mogu da odem sad. Evo sad da ga zovem. Vidiš, sad on je došao tamo, ga vidiš? Ne vidiš ga ti, Pa ne vidiš ga ti, nešto nemaš čisto srce, šta s tim, nema, dečko. Ne možeš ti, ostavi tu sliku, ne mi gužati tu sliku s Stevinu. Idem ja sad, moram ići do Čortanovaca i onda moram da pičim, pa pičim, ne mogu, što ja kad njega samo zviznem, odem i pičimo do Čortanovaca. I idem posle do Čerevića, moram nešto da ovim neke čvarkete da se istope i tako to. Pa dobro, sad to bit će slava još. Pa bit će mora se, da. Dobro, eto, hvala da biš bio, idi ti sad na posao. Doviđenja. A ljudi, to je bio čuveni MC Lala, hvala vama slušanju, hvala njemu što je bio i pišite nam našu poznatu adresu, toliko od nas, doviđenja.